Dobar dan, dragi gledalci. Sa nama danas u emisiji Dobar primer, Nevena Bursać, naša Staropazovčanka, na petoj godini fakulteta, Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, ima sve desetke. Čestitam, svaka čast i dobrodošla u našu emisiju. Hvala vam, bolje vas našla. Da počnemo odmah od toga kako ti to uspeva, da u kontinuitetu budeš stalno najbolja, mislim, da beležiš samo najboljaca. Pa naš fakultet je dosta drugačije koncipiran u odnosu na ostale fakultete, pre svega što duže traje. Takođe, traje 6 godina i prve 3 godine su predkliničke, dok su zadnje 3 kliničke godine. Jednostavno, u tim predkliničkim godinama postojala više obaveza i nekako trebalo je da budem više posvećena fakultetu i možda tada nisam imala više prostora za neke vannastavne aktivnosti, dok sada kada sam u tim kliničkim godinama nekako imam više i slobodnog vremena, tako da nije mi toliko teško da ukombinujem neki svoj, da kažem, život van fakulteta sa životom na fakultetu. Dobro, a ovo kad kažeš prve 3 godine van kliničke, to znači da su više teoretska pitanja, teoretski predmeti, je li tako? Tako je, teoretska nastava. Što znači da sam mnogo više učila. Jeste, mnogo više, mnogo veće knjige i po 1000 strana, tako da je to zahtevalo... Za jedan ispit. Jeste, zahtevalo je kontinuitet i predanost. Tako da manje, da kažemo, tih nekih vannastavnih aktivnosti sam mogla da priuštim tada kao, na primjer, što mogu sada. Dobro, a sad ovo kliničko što si rekla, to je počelo prošle godine. Jeste. Znači da ste prisutni u bolnicama, klinikama i tako. To je nešto što smo možda svi mi zamišljali kada smo upisivali medicinu, da ćemo provoditi vreme u bolnicama među pacijentima, učiti kako da lečimo ljude kojima je to neophodno. Tako da sada mogu da kažem da, iako su one prve 3 godine bile teške, sada zaista uživam konačno na fakultetu. A se sećaš koliko si učila, nije to daleko za tebe, te prve 3 godine, koliko si baš morala da budeš nad knjigom, recimo, dnevno? Sećam se. Strane, da, da. I koliko predmeta, na primjer, na jednoj godini? Da, na primjer, u prvoj godini smo imali 3 uslovna predmeta i to je svima kada se kaže, pomislio da je to jako malo. U stvari, to uopšte nije malo kada vi izmete u obzir koliko to obaveze zapravo podrazumeva i koliko je taj obim teoretski koji vi treba da znate velik. Tako da možda nemamo brojno puno predmeta, ako na nekim drugim fakultetima, ali taj jedan predmet kod nas je dosta obiman. Tako da je to nekada zahtevalo učenje u kontinuitetu i po ceo dan. Ali imaš koncentraciju po ceo dan? Kada sam bila prva godina, to je dosta bilo uspešno. Sada već je, da kažemo, možda me stigao i umor i ne znam, možda te, da kažem, i godine, tako da sada više nije tako kao što je bilo. A da li si u toku studija stanovala u Beogradu? Mislim, da li stanuješ ili putuješ iz Beograda? Pa, iz Stare Paze? Ne, stanujem u Beogradu, iako je Stara Paza blizu Beograda. Stanujem u Beogradu prosto zato što imam dosta obaveza na fakultetu, na kojima moram da budem redovna i onda dosta bi mi vremena oduzimao prevoz. Tako da ja stanujem dosta blizu fakulteta i mogu peške na njega da idem. To mi je još jedna velika prednost. Pa jeste, najbolje, mislim, stvarno bi bilo. I to putovanje što nije daleko, ipak se dešavaju gužve i, mislim, nije zgodno. Radne navike si stekla još u osnovnoj školi, pošto si kroz osnovnu i gimnaziju prošla kao odličan đak. Jeste, i u osnovnoj i srednjoj školi. Skroz odličan đak. Da, sam bila Vukovac. I uvek sam voljela da učim. Znala sam kad sam bila mala da ću ići na fakultet i da ću se baviti nečim što zahteva, da kažem, i učenje i kad god bih išla na te neke psihološke profesionalne orijentacije, uvek su mi pokazivale da treba da se bavim naukom. Dobro, to sad kad kažeš volim da učim, objasni to nekome kome je učenje samo teška obaveza. Volim da učim, na primjer, nikad ne bih mogla da svrstam sebe, da li, da kažem, prirodnjaka ili društvenjaka. Jednako sam voljela i prirodne i društvene nauke, i biologiju, i istoriju, i engleski jezik, i srpski jezik. Prosto nekako sve mi se sviđalo i u osnovnoj i srednjoj školi. I na kraju da sam išla u gimnaziju opšteg tipa, nisam se opredelila da li za prirodni ili društveni smer, tako da sam dosta bila i neopredeljena šta dalje raditi u životu. Ali svakako znala sam da je nešto što zahteva trud i zahteva sticanje nekog teoretskog znanja koje se kasnije može upotrebiti. U osnovnoj školi obično Vukovci su aktivni u raznim sekcijama. Jeste. I prisutni na mnogim takmičenjima. Jeste. Pretpostavljam da si ti bili to, nema veze da li si društvenog ili prirodnog usmerenja već tada, a uglavnom i nisi, tako da si dobra i u jednom i drugom bila. Tako. Jeste. Najviše sam išla na takmičenje iz istorije u srednjoj i u osnovnoj školi.
iz biologije u osnovnoj školi. Iz istorije sam imala ujedno i najviše uspeha. Bila sam dva puta na republičkom u 7. razredu i u 8. razredu kada sam bila drugo mesto na republičkom takmičenju iz istorije. Odlično, to ti je dodalo mnogo bodova za upis u gimnaziju, mogla si da upišeš gde hoćeš, upisala si u Pazovi. Jeste, pre svega isto kao i za stanovanje u Beogradu, nekako mislim da putovanje oduzima dosta vremena, tako da mi je bilo najsigurnije da upišem gimnaziju u svom mestu, jer smatram da onaj ko hoće da uči, uči će isto u bilo kojoj srednjoj školi. Znači, misliš da pružaju uglavnom iste mogućnosti? Da, da, mislim da je to, ako ste vi predani i vredni, mislim da je sasvim svejedno da li ste upisali gimnaziju u Staroj Pazovi ili u Beogradu. Da li si nekada imala neki problem, dobro, da sa Vukovcima se to ređe dešava, međutim, sa nekim predmetom, da li si uzimala neke dodatne časove, da li si verbao negde na drugom mestu? Da li u gimnaziji priprema za fakultet kako je izgledala? Ja nisam imala tih problema. Jednostavno, sve sam izvršavala na vreme i prosto profesori u našoj gimnaziji su divni. I nekako smatram da svako ko je meni predavao pružio mi onoliko znanja koliko mi je bilo neophodno i da danas dan nemam problem. Nisam imala problem ni na prvoj godini fakulteta ni sa bilo kojim teoretskim predmetom. Znači da si imala dovoljno predznanja? Jeste. Dobro. Ovo sa istorijom je interesantno, došla si do najvišeg kruga takmičenja, državnog prvenstva. I malo je čudno da ti nije palo na pamet da recimo se ozbiljnije baviš tom naukom. Očekivalo bi se da možda i studiraš istoriju. Šta je tu prelomilo? Jeste da sam dosta volala istoriju i to mi je nekako možda i porodično. Moj tata je dosta volao istoriju pa on tu ljubav preneo na mene. Ali nikako nisam videla sebe kao prosvetnog radnika, kada bi završila istoriju, to iziskivalo da radim u osnovnoj ili srednjoj školi, što ja jednostavno nisam videla sebe. Želela sam da radim sa ljudima, ali ne na taj način, tako da sam počela da razmišljam o drugim stvarima. Dobro, i kada si odlučila da studiraš medicinu? Da li si imala neke, pre toga, neke želje ili neke planove da studiraš nešto drugo? Pa ja sam baš imala šarenolik put do toga. Nekako sam uvek znala da bih voljela da radim sa ljudima i prosto razmišljala sam u prvo vreme da se bavim i farmacijom i možda i pravom. Međutim, nekako nisam do kraja se pronašla u te dve stavke i prosto jednog tog zimskog raspusta u 4. godini bila sam sama kod kuće. Moji roditelji i u stvari moja porodica su bili odsutni i razmišljala sam šta bih radila. I prosto nekako mi se rodila ta želja za medicinom, u smislu najviše to pomažem ljudima i te neke, da kažemo, humanosti koje nosi taj posao, to me najviše privuklo. Tako da oni kada su se vratili s puta, ja sam njima samo saopštila tu vest. Oni su u prvi mah bili dosta začuđeni tim izborom, nikad to pre nisam pominjala, ali su me podržali i mislim da mi je to bilo posebno bitno u tom trenutku kada sam bila neodlučna šta i dalje kako raditi. Tako da sam krenula da se spremam tada, iako je to možda, da kažemo, previše, mislim, možda kasno. Možda za nešto, da, neko bi rekao da je kasno. Fakultet, i sa takvom konkurenciju, ali sam na kraju uspela da upišem fakultet na budžetu. Šta se polaže za medicinu? Polaže se i biologija i hemija i danas je isto tako, nije se ništa menjalo u sklopu prijemnog ispita. Meni je teža bila hemija u odnosu na biologiju, prosto što sam biologiju više volela, pa sam to nekako i lakše učila, a hemija mi je zahtevala dosta utrošenog vremena i energije. Ko je pratio tebe u našoj javnosti, seća se da ste u gimnaziji imali zanimljivo takmičenje iz opšteg obrazovanja, neka vrsta kviza, i da vas je to odvelo u inostranstvo, mislim da je to bilo... Jeste. Naša gimnazija, gotovo svake godine profesor Kanašić-Pijski organizuje ta takmičenja u Novom Sadu na Fakultetu za privredu i pravosuđe FIMEK. Oni organizuju to takmičenje u opštem obrazovanju i uglavnom se takmiče gimnazije iz Vojvodine. I ekipa koju smo činili, moja dva druga iz gimnazije i ja, je osvojila prvo mesto, dakle, među tim srednjim školama Vojvodine. Koji ste razred bili? Četvrti. A, dobro. I dobili smo priliku da biramo evropsku prestonicu koju bi posetili. Nekako smo mi na kraju odabrali da to bude Pariz, pošto, eto, Pariz je taj, da kažem, grad koji je svima očaravajući, tako da i nama je i bio na tom putovanju. U to doba ste imali vremena u gimnaziji za razne druge aktivnosti? Jeste, u gimnaziji sam imala dosta slobodno vreme, dosta više nego na fakultetu i bavila sam se
sportom u smislu da sam išla u teretanu aktivno. Od druge godine srednje škole sam redovno trenirala 5 dana u nedelji i bavila se fizičkom aktivnošću. Dobro, sad sa stanovišta već studentkinje 5. godine medicine, da li to je ozbiljna, da li je to ozbiljan sport, fitness i teretana, pošto neki to kao više vide kao neku fancy aktivnost? Ne, podjednako su, samo ako se stanovišta studenta medicine, podjednako je bitna i aerobna i anaerobna fizička aktivnost, dakle kako i trčanje i brzi hod, tako i vežbe snage. Mislim da svako ko planira da se bavi fizičkom aktivnošću ne bi trebao da zanemaruje bilo koju te dve komponente. Dobro, znači nije bilo samo teretana, bilo je još nekih aktivnosti, učestvovala sam na priredbama školskim, to smo mogli da te vidimo. Jeste, To se od Malena recitovala nešto, zabavište tako nešto. Da, to je zanimljivo. Kada sam bila u vrtiću, jednom dan sam samo se vratila kući i rekla, mama, ja ću sutra da recitujem na trgu. I mama je bila začuđena, pa ko je to odredio? Ja sam mi rekla, vaspitačica, svaki dan nam je recitovala pesmicu i mi smo trebali da ponovimo i onaj ko je najbolje ponavljao trebao je u stvari da recituje na trgu. I ja sam bila ta i već od tada nekako sam volela javne nastupe, grupe ljudi. Nisam nikada imala, kao ni sad na fakultetu, nemam strah od tog javnog nastupa, od ispita. I sad rado volim da pričam pred mnoštvom ljudima, tako da to mi je već tada bilo, da kažem, interesantno iskustvo. A posle u srednjoj školi sam učestvovala na priredbama vezanim za dan škole u 2. i 4. razredu. Da li to nastupanje pred ljudima i to što voliš da govoriš pred većinom, možda te vodi u neku akademsku karijeru u smislu, da li razmišljaš, za sada si demonstrator na nekom od predmeta, ali da? Da, jeste, od ove godine. To je prvi stepenik. Da, ove godine sam se prijavila za demonstraturu iz predmeta medicinska biohemija, koja mi je ujedno i omiljeni predmet sa predkliničkih godina. Ali svakako sam razmišljala po završetku fakulteta da upišem doktorske studije iz neuronauka. Dobro. A da li to vodi ka, mislim, da li bi volela da staneš pred studente jednog dana kao profesor? Ja, volela bih da se prosto bavim time. U toku studija ti se pruža mogućnost da učestvuješ na nekim seminarima ili ili tako nešto, pišeš radove, to se već počela, kada vi to možete, da li postoji neki limit, da li to možete kad se napravi druge godine, ako nađete zgodnu temu ili kako to izgleda? To su neki konkursi ili kako? Pa, nakon prve godine vi stičete tu mogućnost da pišete radove. Međutim, nekako prve 3 godine su mi bile dosta naporne, pa nisam se oprobala već u to vreme da pišem rad. Ali kad sam zagazila u 4. godinu, prosto dobila sam više slobodnog vremena i razmišljala sam da li bih pisala rad ili ne. I nekako sam prelomila da to ipak bude u 4. godini. Izabrala sam epidemiologiju kao, da kažem, granu medicine u kojoj bi pisala rad. Doduše, iako epidemiologiju danas svi vezuju za, da kažem, te zarazne bolesti shodno aktualnoj pandemiji, nekako ja sam dobila temu shodno momenta nezaraznih bolesti i bavili smo se ispitivanjem moždanog udara i učestalosti u beogradskoj populaciji. Zar može epidemija da se veže za nezarazne bolesti? Da, iako mnogi to vezuju više za zarazne, može da se, da kažemo, veže i za nezarazne bolesti i više u smislu uticaja na faktore rizika koji bi prevenirali nastanak tog oboljenja. Pa to je zanimljiva tema, kad bismo se sad u to udubili, onda bi ja te recimo pitala šta to utiče da se nešto karakteriše kao epidemija, mislim, koji su to faktori? Pa konkretno ovdje... A nije zaraza. Da. Ovdje konkretno je bilo više praćenje kako se nezarazna bolest kretala pre 2 decenije i sada kakva je. I došli smo do toga da se konkretno moždani udar u mom radu, da se smanjila taj stepen novonastalih slučajeva, što dovodim u vezu sa boljom dijagnostikom i daljom procedurom koja se sprovodi u terapiji samog oboljenja. Dobro, na 5. godini medicine, da li ti još uvijek studiraš recimo opštu medicinu ili se vi već, ili imate vi neku mogućnost da se opredeljujete po nekim smerovima ili to na medicinskom fakultetu nema? Svih 6 godina svi studirate isto? Da, svih 6 godina svi studiramo isto, a tek posle fakulteta treba naravno svi da odradimo staž koji je predviđen i nakon toga. Da, specijalizacija dolaze posle, ali sada je ovo sve, pošto je bilo pre 5 godina, sada je 6, tako? Da, sada je 6. Da, dobro. Pa dobro, svejedno ti na 5. godini možeš da odrediš šta te najviše interesuje, koja oblast. Da, možda neko ko nije bio sasvim siguran u prve 3 godine, mislim da već u 4. i 5. kada se susrećemo sa tim kliničkim predmetima, može već da diferencira šta bi to bilo dalje, za šta bi se opredelio. I u tvom slučaju? Ja sam se opredelila, mislim, sad sam gotovo sigurna da bi to bila psihijatrija.
prosto najviše mi se dopala od svih predmeta sa kojima sam se susrela, a opet nekako odrasla sam sa psihijatrom, moja majka je psihijatar, tako da nekako mi je to već bilo poznato. Onda vjerojatno imaš drugačije poimanje psihijatrije od većine ljudi. Jeste. Koji ili ne znaju o čemu se radi, ili, ali svi imamo čini mi se utisak da je to vrlo teško. Da, mnogi ljudi smatraju to da su dosta apstraktnim, jer, na primjer, vi kada dijagnostikujete povišen krvni pritisak, imate tačno određenu brojku nakon koje vi kažete da je pritisak visok. A u psihijatriji nema, da kažemo, takvih parametra na osnovu koje biste mi mogli... Da, da se ta, baš jasno izrazite da je nešto tako. Tako da to mislim da čini nju malo težom u odnosu na ove ostale grane medicine, iako recimo hirurgija je ta koja zahteva manuelni rad, ipak ovde morate da budete dosta posvećeni pacijentu u smislu dugotrajnijeg uzimanja podataka kada dođe na pregled i njegovog daljeg praćenja. Jeste vi već imali iz te oblasti vežbe? Mislim, imali ste pristup? Da, da, imali smo i komunikaciju s pacijentima i rad sa pacijentima i prosto do tog momenta možda i nisam bila toliko sigurna da li bih se time bavila, ali nakon vežbi sam učvrstila tu neku sigurnost da bi to bio neki moj dalji put. A put do toga je ono što si rekla, specijalizacija? Yes. Da. Da završim fakultet i potom specijalizacija iz psihijatrije. Dobro. Tu bi mogla se postaviti još raznih pitanja. Mislim, sama reč potiče od reči duša i tako dalje. Stvarno je teško uhvatljivo šta je. Neki čak osporavaju veliki deo te nauke u smislu da li to baš jeste tako. Kako se, a pogotovo imate u toj branši mnogo nadrilekara, tako da kažem. Znači i nekih ljudi koji završi neki kurs pa su, ne znam šta, usuđuju se da savjetuju, neke savjete daju ozbiljne. Da, kako gledaš na to? Pa danas, znate, imate dosta kurseva i psihoterapije, ali nekako neprirodno je da neko ko završi, na primjer, neki matematički, recimo, fakultet, krene na psihoterapiju, jer nema dovoljno predznanja o tome. Tako da mislim da psihoterapija ne bi trebala da bude dostupna kao takva u smislu edukacije, osim za psihijatrije i psihologe. Ipak nije samo psihijatrija razgovor sa pacijentom. To uključuje i određenu farmakoterapiju, davanje lekova i da kažemo, dosta veliki stepen znanja, zato što nisu to klasični pacijenti sa kojim se vi susrećete na medicini i svako nekako ko upiše medicinu očekuje da će da radi sa visokim pritiskom ili poremećenim radom srca, ali ovo je opet neka specifična patologija koja zahteva mnogo više pažnje u odnosu na ostale stavke. Izabrala si težak fakultet i verovatno se odrečeš nečega još uvek, mada kažete i sad lakše u četvrtoj godini, petoj, ali šta ti nedostaje od onoga čime se bave tvoji vršnjaci, na primjer? Oni mnogo više sigurno izlaze, imaju više vremena za druženje. Jeste, u odnosu na svoje vršnjake mogu da kažem da slabije izlazim u smislu učestalosti u kojoj sam izlazila u srednjoj školi, da, na primjer, trenutno se ne bavim nekom fizičkom aktivnošću, mada razmišljam da ponovo se vratim sada kad imam malo više slobodnog vremena, tako da je to nešto što mi je dosta falilo u toku studija. Također, pošto studiram u Beogradu, nekako nisam često dolazila kući upravo da bih izvršavala te obaveze. Tako da, uglavnom, sam se kući vraćala za neke veće praznike da bi bila sa svojom porodicom, tako da je to možda stavka koja mi nedostaje tog studija. Dobro, možda u Beogradu pratiš nešto od kulturnih dešavanja, kojih ima mnogo više u Beogradu. Dobro, to je činjenica, da. Trenutno, recimo, dosta više idem, na primjer, kao što ste rekli, na ta neka dešavanja poput pozorišta, bioskopa. Naravno, u prvoj godini to je bilo dosta redukovanije u odnosu na sad, ali kako sam se već našla već u gradu i sa obavezama, sada je to dosta, da kažem, češće. Da li si slučajno neki ispit poništavala da bi bilo 10 ovaj prosek? Jes. Da? Jesam jedan ispit i... Jednostavno, ne kajem se zbog toga, jeste da možda to zahteva sad veći stepen snage i... Dobro, a koji je to predmet bio? Vamo? Medicinska statistika. Dobro. taj predmet je bio na trećoj godini, mislim,
predmet praktično i nema neke veze sa medicinom, mislim, u tom pravom smislu reči, više je kompjuterski usmeren, tako da tu, eto, nisam se snašla isprava i onda sam tu ocenu, dobila sam 9 i tu ocenu sam poništila i dobila 10 u sljedećem roku. Dobro, svaka čast. Da zaokružimo priču, znači ti se vraćaš na izobrazbu težak fakultet i da li imaš namjeru da se vratiš nekim svojim van nastavnim aktivnostima iz mladosti? Nismo sad pomenuli, ali smo pomenuli u pripremi ove emisije, nešto što skroz ne bi vezao neko za devojku koja studira medicinski fakultet. Kaži šta si volala da radiš sa drugaricama i čime si se bavila malo? Da, bavila sam se, volala sam da radim nokte. Doduše, to je bilo više, da kažem, sa lakovima, ali sam od uvek i mislim da ću, kada završim fakultet, otići na neku edukaciju iz toga. Moja sestra me u tome nasledila i otišla stepen više. Ona čak radi to i sa gel lakovima, dosta je dobro u tome, tako da bih ja volala da se edukujem u toj oblasti. A isto tako, volala sam... Imaš temeljan pristup. Da. Naučim za malo, dobro. Da vezem u slobodno vrijeme, tako da imam taj jedan rad koji smo isto sestra i ja zajedno započele i ja sam posle dovršila. Zanimljiv je u stvari taj vez, pošto je anatomski prikazano srce, tako da... Vezano za tvoje profesije. Ne bi očekivali srce, očekivali sam neko cveće, ptičice i tako dalje. Pa eto, mi smo krenuli od toga. Dobro. Sad pomenula si mamu kao psihijatra, da li je ona uticala u nekoj meri na tvoj izbor? Mislim, možda i nehotice. Možda ti je poslužila kao uzor. Da, mislim da nije baš... I nije imala neku lošu refleksiju u porodici od toga čime se bavi profesionalno, sigurno čim se tebi čini da to može da se radi. Pa nije uticalo mene, da kažem, tako da se ja opredelim za to, već nekako gledajući nju, koliko ona voli svoj posao, to je bio moj, to je mi i dalje najveći cilj, da ja jednog dana budem tako dobar lekar i da na taj način volim svoj posao i da tako srećno i neopterećeno dolazim na taj posao i da ga sa užitkom radim. To je nekako moja najveća i dalje želja. Tako da mislim da više s te strane, gledajući nju, ja sam nekako poželjela da se time bavim, a i prosto u okruženju tih knjiga kod kuće koje sam imala prilike da vidim, nekako i tako mi je na taj način došla ta ideja. Dobro. Pa neće to dugo trebati, treba ti još godinu, dve, ti ćeš to da završiš brzo i sa tim nevjerojatnim prosekom, tako da verujem da ćemo uskoro da te vidimo u ovakvoj nekoj ordinaciji u belom mantilu, ovo smo pozajmili mamine ordinacije. Da, ja se nadam da će se to desiti vrlo brzo i da ću ja biti na istoj poziciji kao i mama, dakle da ću ja imati svoju ordinaciju, pa da ću biti jednako uspešna. Verujem u to. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala vam.